predlog odluke o podizanju spomenika stradalima u požaru u diskoteci Kontrast utvrđena na današnjoj sednici Saveta za kulturu grada Novog Sada. Potom ta odluka se upućuje Skupštini na razmatranje u petak. Istovremeno će Skupština u petak i da donese odluku o obrazovanju odbora za sprovođenje te iste odluke. Ukoliko Gradska skupština usvoji ovaj predlog i obrazuje odbor za sprovođenje odluke, ta radna grupa bi u najkraćem roku trebalo da počne sa realizacijom donesenih odredbi. Odbor će da raspiše konkurs za idejno rešenje gde će moći da se prijave svi vajari, gde će da znači da bude odlučeno koji će autor da pravi taj spomenik i odbor će isto tako da utvrdi tačnu lokaciju gde će da se postavi taj spomenik u neposrednoj blizini samog tragičnog događaja. Ukupno 6 mladih ljudi izgubilo je život u požaru koji je 1. aprila prošle godine izbio u diskoteci Kontrast. Odgovornost za ovaj tragičan događaj još nije utvrđena, a suđenje je i dalje u toku.